Ja mislim da je velika. Ja mislim da je velika i ja sam osjećao taj problem i zato sam išao na Kosovo i među Albancima. Nije to bilo protiv Srbije ili protiv neke druge sredine, ali smo morali da reagujemo da bi sprečili širenje takve atmosfere koje nije moguće rešiti. Srbija nije stvorila takve uslove i ona je došla u situaciju da rešava sukob. Mi smo mogli, ako smo bili svesni opasnosti, a bili smo, ja sam svakako bio, mogli da pokrećemo pitanja koje su pitanja koja mogu da zrače neku nadu, da otvaraju neke perspektive. Zato smo mi i smatrali, i ja smatrao da imamo veliku odgovornost, ali je već kasno bilo u tim 80-im i krajem 80-ih, 90-im godinama veoma teško da stvarate moguća rešenja sa srpskom politikom koja je bila veoma opterećena i to jednostavno nije išlo zajedno.